Novinari Radio Prištine Đuro Slavu i Ranko Perenić nestali su na putu u Velika Hoča zočište, a Udruženje novinara Srbije od 2012. godine na mestu gde su poslednji put viđeni postavlja obeležje. Do sada je ova ploča bila rušena 7 puta. Predsednik Udruženja novinara Srbije na Kosovu i Metohiji Budimir Ničić je izrazio nadu da spomen obeležje nestalim novinarima više neće biti simbol i primer nerada institucija koje su, kako je istakao, trebale da otkriju počinioce koji su je do sada rušili. Ono što nam daje nadu je to da je policija posle 7 godina prvi put ove godine otkrila počinioca koji je srušio ovu ploču i mi kao udruženje to pozdravljamo i mislimo da je to dobra poruka pre svega potencijalnim rušiteljima da se tako nešto neće tolerisati. Mi očekujemo da sličnu poruku pošalje i tužilaštvo i sud, da tužilaštvo zatraži maksimalnu kaznu za onog ko je srušio ovu ploču i da ga sud takođe osudi. Napad na novinare predstavlja napad na čitavo društvo, tvrdi Nino Brajović. Onima koji ruše spomen obeležje poručuje da ih ti postupci neće obeshrabriti, te da će nastaviti da traži istinu i pravdu za svoje kolege. Ovde na Kosovu i Metohiji je nestalo i ubijeno 14 novinara. Naše udruženje je posvećeno istrazi njihovih sudbina i naša koleginica Jelena Petković se maksimalno tome posvetila. Sedmoro su Srba i sedmoro je Albanaca i nema prečeg posla i zadatka, rekao bih, i za srpske i za albanske novinare ovde na Kosovu i Metohiji, nego da učine napor, da ne ostave na miru one čiji je posao, da pronađu one koji dižu ruke na novinare. Postavljanju spomen ploče prisustvovala i supruga nestalog Ranka Perenića, Snežana. Ja nemam ništa novo da vam kažem, nego ono što vi znate. Za ovo treba dobra volja, a očito da dobre volje nema. Moje prisustvo govori više od reči, dovoljno je da sam tu. A kako se osjećam, ja vama to ne mogu da objasnim. Šef misije OEBS na Kosovu, Jan Bratu, poručio je da je nekažnjivost neprihvatljiva, te da zločini koji su počinjeni nad novinarima ne smeju i neće biti zaboravljeni. Mi ćemo raditi na tome. Ono što je najbitnije jeste to da je na kraju krajeva ovo pitanje vladavine prava i slobode medija. Suština je da se ne radi samo o novinarima, već i o porodicama, imajući u vidu da je nekažnjivost neprihvatljiva u bilo kom obliku. Slavu i Pereni su nestali kada su krenuli da urade reportažu o povratku otetih monaha u manastir Zočište, skrenuli na pogrešan put i prešli na teritoriju koju je kontrolisala oslobodilačka vojska Kosova. Bili su u automobilu zastava 128 plave boje koji nikada nije pronađen.